gelmiş miyim? Neden şöyle çiniyorum bu kızlara? Veoma geldim sen. Ovu knjigu čitamo jer je Zarija obožavala ovu knjigu kad je bila mala beba. I također čitamo zato što smo imali pet malih gusenica koje su sada postali leptiri. I sad ćemo pročitati ovu knjigu da vidimo kako gusenica postane leptir. Na jednom listu jedno malo jaje je ležalo obasjeno mesečina. Jednog nedeljnog jutra toplo sunce je izašlo i pop! Iz jaja je izašla jedna jako mala gusenica, ali jedna jako gladna gusenica. Ona je počela da traži hranu. U ponedeljak je pojela kroz jednu jabuku, ali i dalje bila gladna. U utorak je pojela kroz dve kruške, ali je i dalje bila gladna. U sredu je projela kroz, koliko ima ovdje, jedan, dva, tri, kroz tri šljive. Koje boje su šljive ove bile? Plave. Plave boje. U četvrtak je projela kroz četiri sočne, crvene jagode, ali je i dalje bila gladna. U petak je pojela kroz jednu, dve, tri, četiri, pet pomoranđe, ali je bila i dalje jako gladna. U subotu je pojela kroz jedno parče torte. Kroz sladoled, kroz salac, kroz jedno parče sira, kroz salatu, salamu, salamu, kroz jednu, jednu, što je ovo što se liže? Liza. Liza licu. Kroz jedno parče. Kroz jedno parče torte. Ili pite, možda pite od trešanja. Kroz jednu kobasicu. Kroz jedno mafin i jedno parče lubenicu. I te noći ju je mnogo, mnogo boleo stomak. Sljedećeg dana je ponovo bila nedelja i gusenica je pojela kroz jedan fini, sočni, zeleni list. Koliko je rupica ovdje nastavio na listu? 1, 2, 3, 4, 5. Pojela 5 zalogaja. I posle toga se osjećala mnogo, mnogo bolje. I sada ona više nije bila mala gusenica. Ona je bila velika, debela gusenica. I napravila je malu kuću koja se zove Čaura. I unutra je bila jedno dve nedelje. I onda je progrickala jednu rupicu tu, ovdje u stvari, da izađe iz ove Čaure. I kad je izašla, više nije bila gusenica, nego je bio divan leptir. Koji je onda ovako odletio sam ovaj Zari okolo, leti, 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 leti. Sleti na glavu, Zari. Vidio ovo i svada. Su tamo legli. I to je kraj. I tako su i naše male gusenice. Postavati! Jele, jele, jele. Jele, jele, jele. Čak i uzemo ovo. Ovo bi sada mogli da uzemo, jer im to više ne treba. I rasle, rasle, rasle. I bile su prvo male, male, male gusenice. Pa su onda bile malo veće gusenice. I onda su bile, čekaj, sad je ovdje dole. Sad je pored mene. I onda su se zakačile. Za krov ove bile na čašica ovako. I zakačile su se za krov ove čašice. I napravile su ove čaure. I to je sad ostala samo ljuska. Jer su one tu progrickale rupicu i iz njih su izašli ovi divni leptiri. Imamo pet leptira. I sada ćemo mi pustiti naše leptiriće. Ćeš da ih pokupiš? Samo nežno, nežno. Stavi ih, neki dođe na prstić. Bravo. O, divno. Možda se još ne znam? Uzlicu. Kaki je na prst. Nije, nije, ne ide tikar, nego to je lepti kad kaki je tako crveno. Zašto? Zašto je tako crveno?
Ja sam bez odojke. Gledaj kako je. Wow! Wow! Op! Padi tamo negde. Ču vidimo gde je. Možda je skupio samo krila. Mama, neću da bi se penje. Hoću da mi uleti. Sad će.